Zečevi i žabe. Jednog dana dođe u šumu nepoznati zec. Svi zečevi se okupiše oko njega, a on poče da priča. Proputovao sam ceo svet i mogu vam reći da je zečji život najgori na svetu. Ne samo što nas svi love, nego se plašimo i običnog miša. Ceo život nam prođe u strahu. I sada ja vas pitam, šta će nam takav život? Svi ga pogledaše sa odobravanjem. Hajde da jednom u životu učinimo nešto dobro. Idemo do jezera da se udavimo. Da li se slažete? Kako je on to rekao, tako svi zečevi potrčaše prema jezeru, vičući juriš. Žabe, koje su se nalazile oko jezera, strašno su se uplašile buke, pa brzo poskakaše u vodu. To je video jedan stari zec koji stade i viknu. Pogledajte, ima plašljivijih stvorenja od nas. Vidite koliko ih se podavilo zato što su se uplašile nas. Tada svi počeše da traže nepoznatog zeca, ali njega nigde nije bilo. Nije čak ni do jezera došao. Od tada svi zečevi žive kao što su uvek živeli i ne slušaju više nikakve laži.